priča. Nemo jest govna. Da ti kogu grize, moje ruku je veća od njega 5 puta. Šta će me pojest? Šta ti je veterinar dao, vrate? Na čemu si ti, vrate, a? Ne, vidi ga, jede, pojeo prašinu. Hlad, odjedan se postao debelo. Trenutno je nedelja, 11 sati uveče. Imali smo problema sa hladom, spava ceo dan, nije jeo ništa. Kupili smo mu najbolju recovery hranu sa pilinčom, sve smo mu namestili. Nije mogu da jede, jako je slabo i pio. Imao smo išli prvi put kod veterinara. On kaj, kaj zavio. Evo ga. Plaćemo zajedno. Evo prvo zavijanje. Prvi put kad smo otišli kod veterinara, dobio samo tableticu i rekao je veterinar da pratimo njegovu ishranu. Međutim, ishrana se nije popravila, tačnije nije ništa jeo, nije ništa ni pio, već ono počelo su rebra da mu se vide, spava je po ceo dan, jedva da ono otvori oči, odmah krenje da spava. Jako je loše izgledao i odlučili smo da ipak moram ići kod veterinara. Dobio infuzije, evo ovako je bokal ovakav da vidim, infuzije, ne znam gde mu je stalo. Prije su mu se sve ovako rebra vidjela, sad se više ništa ne vidi, sad se vidi bomba crna. Uglavnom nismo ni tijeli da ga snijemo, koliko nam je bilo žao, znači on nije se pomirao. Ovo više nije hlad, ovo je hlad 2.0, s obzirom da sve ovo što smo platili kod veterinare, tamo toliko kao upgrade, da smo ga upgradeovali, download ovaj content, pogledajte koliko je ovo. Ima memory, ima još malo mjesta samo. Sad je jad. Naslov klipa. Updateovali smo kjera. Nema kila, pogledajte ga. Sad je u litrama zbunjen fuzi. Sad ima pola litra. Jako je zbunjen i čudno se ponaša, gledajte. Ovo je sad tužan i glavno isto. Piša! Šta se uplašio sada? Kako se uplašio? Gle, ne znam, šta sad, sedeš, pišaš, svrbite, šta je dešao? Bago je ligle. Treba da izađe koji patch da popravimo sve bagove. Ovo je o... Don't be suspicious. Dario, pogledaj. Šta je sas? Tako bi je dao kad bio bosan, samo je spavao, ništa nije radio. Puštali nas da spavamo noću. Pa da, ja sam ne spavao sinoć. Imali smo plan da radimo izazov 24 sata. Neku foru sa psom, nećemo da vam spoilujemo. Međutim, naš on nije energičan, nije onako malo razbolao se, pogođen je. Tako tu ideju odlažemo za sljedeći put. Međutim, ja sam na Instagramu okačio da ljudi pišu predrasude o meni, o Goci ili generalno YouTube ili šta god im pada na pamet. Brate, jako sam dobio puno i komentara i pitanja i poruka i svega. Iznenadio sam se iskreno. Tako da ljudi, sad ćete pogledati klip, pa ako vam se sviđa, možda češće možemo da radimo ovakve klipove gdje vi meni šaljete i ja reagujem kao zajedno pravimo klip. Sad ćete uglavnom raditi preko Instagrama, znate već, eto Dario Kesigi. Hajde da počnemo sa predrasudama. Pitajte se kako mi se ovo desilo. Pokušala sam da isključim dalje Nintendo. Alo bre, već si počela sa fake predrasudom. Ovo ljudi nije Floor Gang. Jeste. Aj ti čitaj, može? Što ja? Ja loše čitam. Dario, ti se farbaš da sakriješ sjedu kosu. Siće, ti ne znam čitaš. A dobro, to ja te znam, Dario. Ne, da. Da, Dario ima sjedu kosu. Imam sjedu kosu, ali ja mislim da je sjeda kosa cool, kako ono kažu. Ako imaš sjedu kosu, onda izgledaš mudro i zrelo. Je li krim kadar malo? Da li si lud ko struja i u privatnom životu? Aj ti kaži za mene. Ne. Mislim, jeste na neki način, ali si tako jako poučen. Nekad se dešava da lik u toku dana progovara samo kad uključi kameru. Ja tebe više volim. Pa to je fact na mene više volim. Ja tebe ja tebe hranim. Goci ima jedan problem, pas mnogo više voli mene od njegov nju. Nemoj ići zbog tebe, smo došli na pod. Ja ne volim da puno pričam, osim ako mi tema nije zanimljiva ili ja imam nešto pametno kažem povodom te teme. Tako da ako nemam šta pametno kažem, ja uglavnom ništa ne kažem. Dobar primjer koliko ja pričam su neki podcastovi, pa da se vidi. A to je isto pred kamerom. Pa... Dobra, aj povuča se. Mršavi si uživo. Straight facts! Facts! Što doveo hranu ovdje i jede? Doveo. Doveo. I se mršavi uživo? Jesi. A sam i dalje debeo uživo. Samo sam manje debeo. Da si papučar. Simp! Ti si simper. Sam simp? Jesi. Te baš cute, simp. Ti si jako emotivan. Prvo što sam pomislila na tvoja slika kad si bio mali, kad si plakao.
imam predrasude da plačem, plačem kad se rodio, ali nisam on kao da plačem zbog filma ili tako nešto. Da, nije, to ja radim. Da, a recimo da jesam. Ali nisam jako, baš jako, ali znam ovo biti pogođen. Ti si retardiran. Gotu svaka čast, inače pozdrav za vas. Dario je neuredan. Nije točno. Ja nisam neuredan, ali ja moram da isprozivam Gocu. Goca nije neuredna, ali ostavlja stvari na krevetu. To mi nije jasno. Ja, me zanima, da li ima ljudi koji vole da ostavljaju stvari na krevetu? A tipa sve? Sve, znači i hranu i... Mobilni punjač, produžni, sve, znači, stolica, da, kamion, traktor... Zato što sam ja našla na internetu da ljudi toliko vole da rade bilo šta u krevetu i da imaju stvari u krevetu, da onako naprave sto iznad kreveta. A! E, viš da me miš voli. Ja mene miše voli, da, on je. Ja mi jes govna, ostavi. Ne vidim se od tvog dupeta, za Gocu, da je u privatnom životu mnogo mirnija i poučenija. Jedno kad smo... Priča! Ne mu jes govna. Da ti kogom grize moju ruku, je veća od njega pet puta, šta će me pojest? Možda me ne prekidaš. Šta mu Što delo je zbunjeno, vrat? Šta ti je ovaj veterinar dao, vrate? Na čemu si ti, vrate, a? Urala ti infuzija malo. Kad smo se jedan vozali, ono sa Radošem. I znaš da me je pitao kao, kako reaguješ kao na negativne komentare. Kao da si ista, kao na klipu me uživo. I onda sam ja rekla kao, meni ništa ne pogađa jer skoro, jer to nisam ja na YouTube, ono što sam privat. Ti si fake na YouTube? Pa nisam pa ne znam to da objasnim. Ne otkrivam ništa o sebi na YouTube. Neprivatizovana si. Znaš, to ono kao, a nije PewDiePie, ali recimo malo da jeste, on ne otkriva puno prijatnom životu. A što ti se mimuješ, a šta ti znaš realno kakav je PewDiePie u prijatnom životu, ne znaš. Da, da, isto. To je isto za mene, tako. Na YouTube-u naravno delimo najzanimljivije dijelove da, sebe. Da, da. Da dižeš 120 na benču. Gle, piđu bre! Yeah! Mogu sam, jednom sam u životu podigao 120.000 na benču, samo jednom. Stvarno? Da, mislim ti susret. Ne jed govna. A, lazy bag! Nemoj mi gris lazy bag. Kaj ste radi, ste djubre, jednu manu. Jede gulni lazy bagove, ajmo dalje. Ti želiš da budeš debel? Da li želiš? Znaš kao ono, ne želiš, ali ako to radim, onda očigledno... Da želiš, am. Ne voliš pse, već ih voliš samo zbog Goce. Ajde, reci. Evo ti, evo, pogledaj ga u oči, reci. Ne volim te. Po meni ljudi koji vole pse su ljudi koji žive sa njima u stanu u kući. Živim s kjerom u stanu u kući. Ne, a zbog Goce, zašto sam te ja natrao? Koji grigica on će razumjeti ovo? Kad sad recimo ti imaš 100 armora i onda kupiš buff i onda ti on daje 75% više armora. I onda ti imaš 175 armora. Tako ja volim pse, ali Goce mi daje buff pa volim pse 75% više. Goce mu je buff za pse. Postajete dosadni, nemate više kreativnosti. Ja baš mi suprotno. Nikad više nismo imali kreativnosti nego u ovom periodu. Koliko god da nekoga gledate ili volite, on posle nekog vremena vam dosadi. To je jednostavno tako. Zato svi youtuberi ili kreatori moraju da izmišljaju neke nove stvari, da menjaju stil snimanja i šta ja znam. Tako da ja mogu da zamislim da neko kao voli više onaj starijeg Siću. Ja sam volao Siću kad je bio projekat, da. Ja sam volao Siću kad je snimao stalno u Žiški. Fali mi Siću kad je pričao savjetima za život. Da. Svako ima kao neki razlog zašto je došao na ovaj kanal, međutim ti stalno moraš da mijenjaš sadržaj, yes, da ne bi smorio ljude. Siću je bio odbačen od strane obitelji zato što snima za YouTube da ga drugi ljudi vole i gledaju. A, neko to pita. Izvini gospodine, molim te, jedno ozbiljno pitanje. Istina je da me roditelji obožavaju, da me brat i sestra obožavaju, da ja njih obožavam. I stalno me zovu kada će doći u ženi i kada će dolaziti. I sada, uskoro, ne znam koji sad kako, koji su to dani kada će izaći ovaj klip, ali uskoro idem u ženik. Snijemo nešto što je traženije od balkanskih misterija. Neću reći šta, da ne spoilujem, ali ovaj rat ovaj česao. Jako si glup. Uga buga. Prdi ti jedno pred drugim. Oh my god. Želiš ovo staviš u klip? Ja ću naći sam footage koji si obrisao. Ne, ne. Sljedeće pitanje. Da ćeš se za jednu godinu oženiti i da će ti kum biti triki. Oh my god. Triki kum? Pa to je za tebe pitanje, što me gledaš? Aha. Neći ja oženiti. Može, ja sam za. Još moram se odgovorim s trikim, ali vidit ćem. Što ne? Nice. Ti i Goca se svađate. Ne. Svađamo se zato što on nije floor gang. Ne.
ajmo dalje, sledeće pitanje. Ne mogu dugo izdržiš sledeće pitanje! Ne želiš da smršaš da ne bi izgubio kontent? Koji savršen izgovor. Ljudi, pa da on smrša imao bi još više kontenta. Da, masnoća nije jednako kontent. Više me, više voliš. Šta radiš ti, male? Dobro, popao se na planinu. Sedi kod car, brate. Mnogo si gotivan lik, ali mislim da mnogo pametuješ. Ovo sam ja pisao, šta? Straight facts. Znaš ti nešto kažeš na to? Pa, ti voliš da pametuš. Ja pametujem, ja priznajem. Da li je to problem ili nije, ja uvijek mislim da imam onu najbolju nameru, pa kao onda se izvlačim da to nije loše. Ali istina je da volim da pametujem. Ja iznosim mišljenje samo ako mislim da sam u pravu. Ako ne znam šta pričam, ja ćutim. To ono kao što smo malo pospomljali, ćutim ili ne ćutim. Ja obrnuto. Ja kad mislim da sam u pravu, ja ćutim. Kao, zašto mislim da ne moram da se dokazujem? Ja volim da isteram ono, svoje mišljenje da budem u pravu, ako stvarno mislim da sam u pravu, ako ne onda slušam. Mislim, možete vi meni promijeniti mišljenje, sve to stoji. Ali, Jeca je našla dnevnik pre IHH. Kada ona nešto zapisivaju dnevnik, Jeca i Mila, kad sam ja njih trenirao kad su bili klinci. I onda sam ja i Jecu i Milu trenirao da meditiraju, da kao budu bolje osobe. Radili smo self-development kad su oni imali 6-7 godina, ja sam bio možda srednja škola. Tako da to kao pametovanje, ja sad kao hoću savjetujem drugi ljude da oni budu bolji, to stoji. Ne odiš na rodnjake. Oj, bude li se želio ikada? Biće mlada iz Sremske Mitrovice grada. Jednom je najbolji pođo. Jutro sam slušao Anu Nikolić. Januar, januar, ponoće ljube se svi, umjesto poklone reci mi. Ti si lijepi. Reci mi, lijepi si i odlazi. Odlazi! Moja predrasuda je da si i ti želeo hlada ili bilo kog drugog psa u stanu, a ne samo guvaca. Ja mislim da je to tačno. Dobrodošli u novi podcast. Sad ću vam objasniti sve što se tiče pasa i guvaca. Ja ne bih htio da imam kjera u stanu. Mislim, meni se sviđa što je kjera u stanu. Buha, on ga maziš više od mene. I mene više voli nego tebe, znam. Pa da, i šta ono već? Meni se sviđa što je kjera tu s nama i volim ga stvarno i sve je to cool. Ali ja iskreno nikad ne bih uzeo sebi kjera u stanu. Ja bi si sadiki. Međutim, kad god se to toliko voli, vidjeli ste koliko je bila sretna kad je dobila psa za stan. Bilo bi glupo da ja išta stajem na put tome. Goco, voliš siću samo zbog visine. Koliko je procentalno zbog visine, priznaj. Priznaj. Pa visina tebe izvlači mnogo stvari u životu. Voliš me zbog toga što se mimujem, to je 5%. Koliko je posto zbog toga što sam visok da mene voliš, priznaj. Pa... Želim činjenice, želim procente. 20%. Laž. Kao prvo to je dosta, to je puno. Ne, u stvari više. To je... Više, zato što isto tako ja tebi kao, sklonio s kreveta na ormar, tog naša sta god nemam ga dodati, naš tebe koristi, daš si visok. Htio sam da kažem da je 20% puno. Goca zapravo ne voli pse, već je to samo za video i za YouTube. Koji si ti dobar glumac u stvari, bre? Da, bro, znaš, tako mogu da plačem, brate, ovo bilo FDU, sam ne pošaljem taj video, brate, imam prime 100%. E, jedino što ne volim ptice, pusti me pričam. Ajmo. Znači, ne volim ptice, zašto su ptice jako čudne, mačka nema čudne oči i kjer isto nema čudne oči. Dario ima tako čudne oči. Ti imaš tako čudne, pogledaj, brate, ovo. Zašto ti imaš neke providne oči, brate, ono vidim ti mozak. Dario je čovjek. Hlad je u stvari ptica. Oh my god! Kako da si pogledao, ej? Mrzite pisati poruke, pa zbog toga radije telefoniraš. Znači ovo, brate, kako si znao? Ne moram da telefoniram. Varate jedno drugo. Da li me varaš sa tobom? Kako je ta pesma? Da li me varaš sa tobom? Ništa nisam rekao, ajmo dalje sljedeće pitanje. Ja imam jednu predosudu. Da smo uzeli mršao kjera zašto smo nas dvoje debeli. Pa kao lični kompleks. Za nekoliko sati idemo opet kod veterinara, tugi. Bilo je napeto, goći sedam. Crkno mi ljudi mikrofon od kamere, tugi. Nešto babuje. Jedem u 10 minuta, ali to je dovoljno da ga ne koristim. Da nam pokvare neki klip, ne daj Bože. Ali to nije problem, jer ova kamera ima mikrofon svoj koji je okej, evo sami slušajte preko njega. Međutim, on ima problem sa vetrom. Čim kad je da duva vetra, ono... Morao sam improvizujem. Samo imam mali problem. Kamera sad izgleda čudno. Pogledajte, kamera izgleda kao da ima frizuru ili nakon dve obrve. Kao da je ljuta.
Međutim, radi posao. Treći dan kako idem kod veterinara, nadamo se posljednji. Turn left. Ko je spreman za infuziju? Idemo vani imati kućintera. Kućintera ide? Da. Ko je gotov s veterinarom, ko je jako sretan? Buras, kako je bilo? Bio dobar. Malo je bio ono, drama queen, ali ono je bilo naporno. Imamo još jednu kontrolu za dva dana. Znači, nikako, znači, samo da je ozdravio, danas nas je grizo, tako da je dobro sve. Da. Idemo nazad. Mali update za sve. Evo, hlad je ko nov, ozdravio je, budi nas, opet nisam spao, sjedničko čovjek, tako da ne morate ništa se brinete, ozdravio je, dobar je, već sutra izlaze happy klipovi.